Ex-Ju, sećanja, deo prvi, od 1989. do 1991. Sebastian Salagor. Uvod. Kada u svima nama umire nevinost i kada dečja radost počinje da napušta naša srca i umesto radosti u nama počinje da pršte rasplamsavajući se sve strasti ovog sveta. U takvom je stanju čovjek. Ljudski rod živi život sa time da zna da sledi smrt. Ali to pitanje, kao i mnoga druga, su nekako anestezirana u mnogima od nas. Sa druge strane, radoznalost je uvek đavolski privlačna. Uvek sam bio rad da otvorim ta vrata i da gledam tupo u mračni ambis ispred sebe, koji magnetski privlači da saznaš, poletiš i nestaneš. Ne, u jednom trenutku je meni lično bilo svega dosta. Nisam želeo da se igram sa životom, već da živim život. Želim da ostavim mali dokument. Sećanja su sećanja na ljude i događaje gde čovjek sebe vidi u glavnoj ulozi. Ali objektivno svako od nas je bitan i važan deo šireg spektra i istorijskog razdoblja koji svako od nas svedoči svojim životom. Čoveku, ženi, treba skoro čitav život da pojme zašto postoje. Nažalost, po mom mišljenju, većina to nikada i ne sazna. Rođen sam u Beogradu 1971. godine. Zemlja u kojoj sam rođen više ne postoji. Na 18. rođendan sam ušao u 1989. godinu. Kao državljanin Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Postao sam punoletan, izvadio sam ličnu kartu, pasoš i člansku kartu za noćni klub. Potpuno apolitičan, bez ikakvih socijalnih samozatvaranja, bez imalo straha, panike ili bilo čega sličnog, i ja sam sa punim osjećanjem slobode i ponosa, buntovno i strastveno, punim plućima živeo svoj život. Tek što sam završio 5. gimnaziju. Šta je to država, crkva, propaganda, politika, kakva su to svetska dešavanja, ko je sa kim i ko šta planira, tada me nimalo, baš nimalo nije zanimalo. Znao sam da je vreme hladnog rata, gledao sam kako su srušili Berlinski zid, shvatio sam da dolazi vreme promena, ali ne tako velikih i bitnih svetskih potresa kakvi se danas odigravaju, a mnogo ranije su pripremani svima nama ispred nosa. Dok sam ja tada leteo po Beogradu bezbrižno i nasmejano, iza mene se dešavalo stvarno svašta. Neki teoretičari 89. uzimaju za početak raspada SFRJ, koji se završio tek 2006. godine, kada se Crna Gora odcepila od Srbije. Tada Srbija postaje zasebna i nezavisna država, mada neopravdano okrnjena odcepljenjem njenog važnog dela Kosova i Metohije. To pitanje nije rešeno ni danas. Spremao se težak i mučan građanski rat, koji je trajao 8 godina. Srbiju su osakatili, ali se ona ponovo rodila iz vere i ljubavi. Istorija Srbije nikako nije dosadna i svaki put ćemo, izučavajući je,
naići na slične stvari koje su se ciklično ponavljale kroz njeno istorijsko putovanje. Uvijek su je najviše koštali glupost, a iz gluposti su se rađali pohlepa i haos. Sada se kao narator moram približiti nekom onom starom sebi kako bih vama mogao da približim ovaj tekst. Poleteo sam, ispod su zlatna polja kukuruza i crna neobrađena zemlja. Odmah zatim sam iznad oblaka, veličanstven prizor. Prvi put sam leteo avionom, 3 sata je prošlo kao tren. Zamislio sam se na nekoliko minuta, barem se meni činilo da je u pitanju nekoliko minuta. Pogledao sam ispod sebe i vidio veliki grad. Neko vreme sam leteo iznad grada. Sljedeće što pamtim je glas koji objavljuje: dragi putnici, molimo vas da vežete svoje pojaseve. London 1989. Prvi utisak je bio zapanjujući. Heathrow je zaista ogromno zdanje, veliki aerodrom u kome bi neko mogao da živi i preživi svoj život bez potrebe da odatle izađe. Setio sam se neizbežno Pekićevog besnila. Čekao sam Elenu koja je trebalo da po dogovoru dođe ubrzo. Rešio sam da razgledam mnogobrojne izloge raznoraznih prodavnica i osnovno svega što se oko mene nalazilo. Rešio sam nešto i da kupim. U prodavnici slatkiša kupio sam punjene čokoladne kuglice lepo zapakovane u zlatni stanil. Nikad do tada nisam vidio tako nešto i nisam ih nikada probao. Danas se te čokoladne kuglice mogu kupiti i kod nas. Onima koji vole slatkiše su dobro poznate kao rošave, crne ili kokosove bele kuglice. Ugledao sam Elenu. Ta devojka godinu dana mlađa od mene je išla sa mnom u istu školu, 5. Beogradsku gimnaziju. Ja sam gimnaziju tog leta završio, diplomu sam pijan potpisao i raspustio sam se apsolutno. Ostavio sam devojku sa kojom sam proveo čitavu 4. godinu, šta da radim. Gordana je bila divna devojka, ostavio sam je preko noći tek tako bez reči. Šta da vam kažem, to je bilo tako ružno, a ja opet o tome nisam nimalo razmišljao. Još neko vreme sam imao običaj, što u ostalom tada nije bilo čudno, ali se meni smučilo da ne razmišljam o tome da li nekome nanosim bol. Ipak, već oko 20. godine više nikako nisam hteo da prihvatim da budem sa nekom devojkom koja bi mi se svidela površno. Tražio sam i čekao da upoznam devojku koja bi učinila da zaboravim samog sebe, a vidim samo nju.